moje gošće, imamo i jednu slatku vest. Zvanično je počinje snimanje četvrtog dela kultne sage o životu Bridget Jones. 8 godina od premijere trećeg nastavka, kada je Bridget Jones dobila bebu, a 2 godine posle odlaganja zbog štrajka u Hollywoodu, autorka knjige po kojoj je rađen ovaj mega popularni serijal. Ostajemo svakako u svetu glume sa mojom divnom gošćom. Nataša Marković je moja gošća. Dobro bi došla i hvala ti puno što si došla. Ništa bolje našla. Hvala na pozivu. Hoćeš li da glasaš na Lego sajtu da se pravi crveni kiosk? Rado bih. To je stvarno deo nekog vremena u kome smo mi živjeli. Mislim, neću reći da smo dovoljno stari da ga se sećamo. Ali ja ga se sećam. Naravno, živo. Ja sam doručkovala na velikim odmorima sa crvenog kioska. Kako i svašta se tu prodavalo. I sokići, i doručak, i šta god. Čak i kod fakulteta dramskih bio jedan crveni kiosk kad smo studirali. Ne, to bi je nekako, neverovatno mi je da mi to nismo sačuvali. Da, bio je jedan jako dugo na Vračaru. Ne znam da li se sećaš Mara. Jo, jeste, da. On je bio jako dugo tu i bio je u tom izvornom obliku. Mislim, tako izgledalo, nisu ga menjali. Ja mislim da Maru niko neće zaboraviti kogod je bio tamo. Jesmo li mi tebe izvukli sa proba u Madlenijanu? Pa niste me baš izvukli, završili smo probu, a reč je o mjuziklu. Aha. To je jedan predivan tekst, jedan fantastičan musical company. Stvarno onako, to je u žanru dramedi, ali je napisan davnih 70. godina i potpuno ti je neverovatno koliko u stvari korespondira sa današnjim vremenom i koliko su u stvari ta tema koju tretira brak. I ti, kako bih rekla, da li si za brak ili protiv braka? Mislim, ta je priča. Ali šta je zanimljivo? Uvek nekako taj pritisak za brak ide na žene, jeli? A ovoga puta je negde muškarac u fokusu. Tako je. Da, jeli mu kasno sa njegovih 35 godina. Tako je. U pitanju je Slaven Došlo, koji je stvarno divno radi taj posao. Mnogo je i drag. I sad evo i Beovizija i svašta. Jo, večeras ćemo ga gledati. Čekaju, sve stiže. Ali je stvarno jedna fantastična priča, jako inteligentno napisana. I ona kad je izašla je osvojila sve žive nagrade pozorišne koje se mogu osvojiti u New Yorku i u Londonu. I onda su oni, to je tako, neko vreme nije igrano i 2000-ih otprilike tu negde su kao ponovo rešili da ga obnove i malo su ga korigovali, ne previše. I nije linearna radnja. To je jedan od prvih tih nekih koncept mjuzikala. Znaš, da ne pratiš ono ljubavnu priču između muškarca i žene, srećan kraj, da li, znaš, ne, nije ta priča. Stvarno, nego je priča o nekih 5 parova i to su neki njegovi prijatelji. I sad, kakvi su ti brakovi? Jako inteligentno napisano, ima šta da se igra, ima šta da se peva, ima šta da se glumi. Kakav je tvoj lik? Koga ti igraš? Znaš kako, ja sam najstarija u ekipi, dočekala sam i tu priču. Najstarija, ona je negde, nekako su tako i gradili dramaturški priču da kako dalje idu u brakovima, da sve imaju više problema. Znači? Ne, zabavno je. Pa znaš kako, ona je jedna ono žena koja je svašta iskusila u životu, jako bogata. A znaš, nije lako i bogati plaču. Nije ni tu lako, znaš, jer kao stalno u potragama za tim senzacijama, onda u nekom trenutku shvatiš da život treba da bude jednostavan i da probaš da budeš srećan. Tako da, zanimljiva priča, fantastičan tekst, Nebojša Bradić, ja s njim obožavam, ja sam sve svoje mjuzikle radila sa njim. Pa dobro, generalno vi ste ekipa, je li tako? Bradićeva ekipa koja je sada na novom projektu. Tako je, mi smo radili Žene na ivici nervnog sloma, koje su fantastično prošle. To je stvarno rasprodato. Teatar na Terazijama generalno ima svoju publiku koja dolazi i oni su non-stop puni. Tu karta ne može da se nađe, što je meni drago. Pa to je mnogo lepo. Pa ljudi su željni tog žanra. Ti kad pogledaš, to je jedini žanr u ovoj zemlji. Oni su svi vrlo visoko profesionalni ljudi koji se bave time. Moje kolege koje ja pratim od kad sam bila mala. Ja sam jedna od ljubiteljica mjuzikla. Što moje kolege, jedan broj njih mnogo i ne voli. Ja tvrdim da je to zato što oni ne pevaju. Jer to ako pevaš, to ne može da ne bude toliko magično. Znaš, kad tebi 20 ljudi u orkestru svira i ti ispred njih glumiš i pevaš, to je stvarno veličanstven trenutak sam po sebi. Je li tačno da je teže nego u ostalim nekim glumačkim žanrovima? Pa znaš kako, naravno da je teže. Ja pretpostavljam da jeste samim tim što je... Podrazumeva veštine. Da, i pesma, i igra, i gluma, i lik, i sve je tu. Da, tako da je to jedan jako kompleksan žanr, stvarno i zahteva, i mislim, zato kad si rekla ove probe, da, imaš muzičku probu, imaš koreo probu, imaš glumačku probu, ali nekako sve to zajedno, kao kad se ispovezuje, to je, mislim, mnogo je dobar osjećaj, stvarno je dobar osjećaj. Kaže, Jelena Jovičić bila je ovdje, baš smo pričali u kompilu, kaže, ja najviše volim te probe, to je meni deo u kome najviše uživam. Kad istražuješ, kad gledaš šta, mislim, ja iskreno budem volim i kad se sklopi. Ja volim publiku.
Mislim, divno, jer ti nešto deliš sa njima, nešto što si radio. Ono, ja volim u stvari kad padne mrak, kad se ugase svetlo u sali. Znaš, onda nekako si baš tu. Trenutak, nema šansi da ne budeš unutra. Znaš, jer kad vidim, ja ne volim mnogo da kad vidim publiku i to na probama, pa kad je upaljeno svetlo u sali. Ja volim, taj trenutak ima nešto magično to, kad se ugase ta svetla i kad mi svi izađemo na scenu da pokažemo to što smo radili u nadi da će publika to voleti. Ali stvarno, ovo je jedno jako zanimljivo i specifično delo i mislim da beogradska publika zaslužuje ovako nešto. Nebojša Bradić stvarno fantastično se bavi muzikom već dugi niz godina. Ja sve što sam s njim radila su bile jako uspešne predstave. Jedna od njih su Jadnici. Ovo isto u Madlenijanumu, Rebeka u Madlenijanumu, sad smo žene na ivici nervnog sloma i sad ovde. On jako ozbiljno tretira taj žanr. On ne dopušta da se lagano glumački prelazi preko stvari, pevački, prosto ono, tretira ga kao ozbiljan dramski tekst i stvarno njegove predstave, ja volim da gledam njegove muzike. Kad je premijera? Premijera je 15. mart, Madlenijanum, i onda imamo igranja, mogu na sajtu ljudi da pogledaju, ne znam tačno datum. Kada ide, dobro, premijeru je bitno da pomenemo i sad ja vidim s kojim ti žarom pričaš o kompaniji, ali da pomenemo i premijeru filma Poslednji strelac, Darko Nikolić, reditelj, i uskoro se očekuje i ta premijera, pa da mi kažeš nešto o filmu. Premijera je 14. Jedna za drugom. Jedna za drugom. Jo, pa divno. Nekako ću da izvesti. Da, dve haljine. I dve štiklice. Dve štiklice. Znaš kako, reč je o trileru, to je pak potpuno drugačiji žanr. Dobro. To je triler i bilo mi je zanimljivo zato što s Nenadom Jezdićem dugo nisam radila. Imamo jako taj neki pipav odnos koji igramo. Zanimljiv je taj odnos bio i nekako je lepo baviti se tim nekim osetljivim, tananim odnosima. Šta si ti u filmu? Pa ne mogu da ti kažem. Jo, zašto? A zato što ću da spojlujem priču. Pa nisi ubica, nisi? Nisam. Nisam. Možda i jesam, ne, šalim se. Za ovu Hollywoodu ide ono, ideš na sud. Kao otkaz ugovora. Da, otkaz ugovora zauvek. Zauvek. Pa znaš kako, to je stvarno zanimljiva priča i divno mi je, s Jezdom se dugo nisam srela na ekranu. Miloš Timotijević, moj divni klasić, ja ga stvarno volim. Mi s vremena na vreme se tako ponekad i vidimo. Miki Krstović, koga obožavam. To su neki moje kolege, Aleksandra Brošović, koju sam sad upoznala. Ja sam uglavnom sa njima radila, jer film je takva, naš tehnološki se tako pravi da neke ljude sretneš na premijeri i ne vidiš ih uopšte. Tako da mi je bilo divno razmenjivati se sa tim ljudima, stvarno. Neki kvalitetni ljudi, kvalitetne kolege koje rade za projekat da to bude najbolje moguće. I to je uvek lepo. I sad, zanimljivo je koliko je to različito od ovoga o čemu smo pričale malo pre. Je li tako? Dakle, cijela ekipa je tu, proba se, zajedno ste na sceni, zajedno ćete dobiti taj feedback od publike, a ovde sekvence koje se rade odvojeno, mada opet feedback na premijeri će biti zajednički. Pa, feedback je zajednički, ali ti u stvari, znaš kako, ti tokom procesa imaš više vremena, tokom procesa upozoriš da nešto malo više istražuješ. Film ti traži trenutak, potpuno je drugačiji. Tamo u pozorištu možeš nekako da ga navežbaš. On uvek treba da bude ili sličan. Ne može bude isti jer smo mi živi ljudi. Ali je nekako taj domet uvek sličan. Tako da je različita tehnologija, ali ima lepote i u jednom i u drugom. Imamo ovako, požanstvenu komediju u beogradskom dramskom. Trpele, takođe u beogradskom dramskom, je li tako? Tako je. Više od 10 godina. Crnu kutiju, Orvelovu 1984. I Elinga. Kako ti stižeš ovo sve? Pa stižem. Pa navikli smo. Znaš, od malih nogu kad kreneš tako da radiš... Da, ovo je ozbiljan repertoar. Pa da, ali nekako kad si od malih nogu naviknut da ti je pozorište kuća, ne razmišljaš o tome, stvarno. Mislim, ti dok voliš ovaj posao, treba njime da se baviš. Kad ga više ne voliš, ja stvarno to mislim, da ljudi ne treba da se bave, jer se to nekako vidi. Ili ja makar to vidim, ili možda umišljam da vidim. Ali mislim, nekako to su drugačiji, različiti sadržaj i nekako si ti u njima, zanimljivo ti je da su različiti. Ja sam stvarno imala neku sreću da sam radila različite stvari, su mi ljudi nudili uloge koje su drugačije. Tako da uvek je nešto zanimljivo, uvek moraš da razumeš neku dušu koja je drugačija od onog što si radio ranije.
Da, a tebi se na licu ne da vidi, nego se i tekako vidi. Hvala. Koliko voliš. To znači, gledat ćemo te i na sceni, i na filmovima, i u serijama. Ti divno izgledaš, moram da kažem. Izgledaš božanstveno. I tebi se vidi da ti sve prije. Da kamčim komplimente, ali ovo je bilo najiskrenije. Kako ti hvala što si bila. Također. Hvala najlepše. Ja ti želim dve uspešne premijere. Hvala ti. 14. i 15. i dve divne haljine. Da, hvala. Završavamo naravno sa ovom lepom pričom. Družimo se ponovo i sutra. Biće nam zanimljiva emisija sutra. Preporučujem vam da budete uz nas od 18.30. Svakako ostanite uz Novu jer počinje Dnevnik. Ja vam želim sve najbolje. Prijatno.